Dobroveče, dragi filmaši. Hvala što ste večeras sa vama, uprkos ne baš tako lojalno zakazanom drugom skupu u isto vreme. Prenosim vam pozdrave i u ime našeg dekana, profesora Sime Avramovića, koji je planirao da bude s nama večeras da otvori ovaj skup, ali je nažalost sprečen. Nije ni na onom drugom skupu, ne brinite, iz privatnih razloga je sprečen. Večeras će nam govoriti gospodin Oleg Bondarenko, koga moguće već i znate po njegovim zanimljivim tekstovima o situaciji što ovde, što u Ukrajini i na drugim, da tako kažemo, frontovima. Ali pre nego što damo reč našem gostu, pa reči bi želeo da nam kaže gospodin Miša Đurković, direktor Instituta za evropske studije. Izvolite. Dobroveče, dragi prijatelji. Najprej želim da se zahvalim zaista i upravi Pravnog fakulteta i dakle, našim prijateljima iz Foruma Romanovi i drugih organizacija sa Pravnog fakulteta, što su večeras uspeli da se organizujemo ovde. Mi imamo to zadovoljstvo, dakle želim kratko vas pozdravim u ime Instituta za evropske studije, da ovih par dana budemo domaćini našem prijatelju, gospodinu Olegu, doktoru Olegu Bondarenku, koji je u sebe obuhvatio, da tako kažem, i jedan ozbiljan istraživački rad, dakle, i niz ozbiljnih praktičnih djelatnosti. On je, smatra se, za jednog od najozbiljnijih ruskih eksperata za Balkan, dugo je radio na ovim prostorima. Poslednjih par godina se intenzivno bavi, da kažem, odnosima Rusije i nekih novih snaga na prostoru Evropske unije, dakle, saradnje između Rusije i Evrope. Pre toga je dugo radio na prostoru Ukrajine. Dakle, on je čovjek koji je imao u sebi vrlo ozbiljno praktično iskustvo. I danas je na čelu jedne fondacije ruske koja se zove Fond progresivne politike i veoma je aktivan, kao što rekao, na nizu polja, nizu praktičnih delatnosti. Takođe bih iskoristio ovu priliku onako da pozdravim ovde prisutnog gospodina Olega Zizu, koji je dugogodišnji veteran, što kaže, ruskog prisustva i rada ovde, a i moram lično da kažem gospođu sa Vladimiru Gračovu, našu prijateljicu koja je vodila jedno vreme ogranak RISI, odnosno Ruskog instituta za strateško istraživanje u Beogradu i razne druge stvari radila, a danas je osim toga u funkciji, kako se to kaže, gospođe, od nedavno su u braku njih dvoje, pa sam i ovim putem htio da im kao i starim prijateljima čestitam na tome. Ne bih dužio više, Oleg, još jednom da se zahvalim što ste došli ovde. Oleg će početi polako da govori na srpskom jeziku, ukoliko bude nekih problema oko, što kaže, izdržavanja i tako dalje, tu su i Nina i naš kolega Stevan Gajić koji će pomoći, dakle, ako bude trebalo da se onda pređe na prevod sa ruskog. Oleg, još jednom hvala i dobro nam došli. Izvolite. Hvala. Pre svega hoću recite hvala za na ovim pozovom. To je za mene velika čast. Prvi put imam predavanje u Beogradskom univerzitetu. Dobar dan, dragi prijatelji. Današnja tema današnje lekcije to je Rusija i Balkan u kontekstu novog hladnog rata, ali pre toga hoću da kažem još par reči o svojoj delatnosti. Ja sam politički konsultant i kolumnist nekolikih ruskih medija. Radio sam više od 20 predizbornih kampanja i u Rusiji, u Istočnoj Evropi, od Baltike do Balkan. Bio jedan od aktivnih učesnika Ruskog proljeća, takozvanog Ruskog proljeća. To je bili poznati događaj u Ukrajini u proljeće 2014. godine. A od kraja prošle godine ja sam zvanična persona non grata u Evropskoj uniji, zbog toga što ja zvanična pretnja nacionalne bezbednosti Republici Poljska. To je to. Moj fond progresivne politike radi pre svega monitoring
predizbornih aktivnosti u Evropi. Takođe mi bavimo se konsultingom u sfere energetike i u sfere regionalnog razvoja. Bavimo se takođe, kako se kaže, političkim produsiranjem. Šta se tiče teme današnjeg našeg susreta? Verovatno vi znate, hladni rat počeo se u 1946. godine, kada je Winston Churchill rekao poznatu fultonsku reč, i od toga mi možemo da računamo proces hladnog rata, gde su bili trka oružanja, i bilo takođe posebno mesto Jugoslavije u ovom kontekstu, a na kraju bio gubitak Sovjetskog saveza u konfrontaciji sa Zapadom. I verovatno sad mi možemo otvoreno da kažemo šta bio nakon toga u Rusiji velika želja revanša. Da? Revanša. Puno političkih smislov koji su bili u Rusiji od 90. godinah, koji su bili samo u opoziciji, a za 20 godina, u početku 10. godinah novog veka, stali su mainstreamom u Rusiji. Naprimer, poznati ruski književnik Eduard Limonov, on je bio potpuno u opoziciji u 90. godinah, a kada je bio povratak Krima, kada je bio ujedinjenje Krima sa Rusijom od 2014. godine, Limonov bio jedan od tih ljudi ko objavio to prvo. I njegova, na primjer, da, i puno još drugih književnika i političara koji su bili u potpunoj opoziciji u vreme Jelcina, u vreme slaboj Rusiji, stali su mainstreamom u novo vreme. A to je bitno za razumevanje današnje Rusije i današnje politike. Ali sve to postalo samo nakon povratka Vladimira Putina na mesto predsjednika u 2012. godini. I vi pamtite tešku situaciju 90. godina kad Rusija nije mogla da napravite neku pomoć Republici Srpskoj od 95. godine i Srbiji od 99. godine, a mi takođe to osjećamo dobro i za nas to je isto velika tragedija. Naprimer, bila i u našoj kulturi bili i knjigi i pesme, zbog toga jedna od ovih pesem, naprimer, zove se Ti prosti, sestra moja Jugoslavija. Oprosti me, sestra Jugoslavija. Dosta popularna ruska pesma u to vreme. Kosovo to je isto mesto za borbu, za hladni rat i nakon raspada Sovjetskog saveza i danas. Naravno, ja mislim da Kosovo to je istorijska Srbija i najglavno za povratak Kosova u sastav Srbije, to je sačuvanje srpskih ljudi na Kosovu. Ja ne mogu da predstavim ujedinjenje Krima sa Rusijom u tom slučaju ako bi svi ruski ljudi izašli iz Krima nakon raspada Sovjetskog saveza. To je bila nemoguće. U kontekstu hladnog rata između Rusije i Zapadom, glavni neprijatelj Rusije, to je bio NATO pakt, to je bio ne samo u prošlosti, to je i u danas, ista situacija, i svi razgovore što NATO to je neki partner za borbu sa međunarodnim terorizmom, to je stvarna glupost. I 70 i pre 70 godina i danas najglavni cilj NATO bio
ograničenje Rusije svuda gde je to moguće. I uništenje svih potencijalnih saveznika Rusije. Zato mislim i u tom čisle za to bio i rat u Jugoslaviji od 99. godine NATO paktom. U 2014. godini, kad Rusija prvi put napravila neke suverenne korake u svojoj spoljnoj politici, bio zvanično produženje hladnog rata u novo vreme. Za nas, Ukrajinu, za Rusiju, to je Rusko Kosovo. Svi naše sveštene mesta, crkve, bili u Kijevu, Kijevo-Pečarska lavra, Kijevska Rus, kako se kaže, odсюда есть пошла земля русская, odakle je poraste ruska zemlja. Hersones na Krimu, gde su bile krštenje Rusi knezem Vladimirom. I danas mi osjećamo, nakon ovih 4 godina, nije dobro odnosom sa Kijevom, a mi također osjećamo i Kijev i neki drugi gradovi na istoku Ukrajine kao deo svoje zemlje. I ja ne znam koliko još treba generacije da prođe, šta bi neki ljudi osjećali Harkov, Odesu ili neki drugi gradovi kao deo neke drugoj zemlje. Mislim da to je pitanje još za 50, možda za 100 godina. A pre toga to će biti ista situacija kao i danas. Ruska reakcija na državni udar u Kijevu, to je bila, nažalost, samo reakcija. Nismo imali planova pre toga da uzmemo Krim opet. To je bio reakcija, dosta spontanna, ali to je bio reakcija na državni udar u Kijevu, povrata Krima, ujedinjenja Krima sa Rusijom. Ova situacija je bila moguća samo zbog nastroja građana, stanovnika Krima, 80% kojih su bili Rusi i danas i pre toga, a također u kontekstu prisutstva na Krimu ruskog flota. Ja sam pamtim dobro to vreme kad su došli takozvani galantni ljudi na Krim i niko ne zna prve dane ko su bili, neko samo odbrana, kako je rekli, ali da, za nekoliko meseca Vladimir Putin rekao zvanično što to su bili ruska vojska koja je došla na Krim da odbranite ruskih stanovnika Krima, što bi ne bilo takve situacije kakva je bila, na primjer, na Kosovu sa Srbima. Naravno, Donbas nakon toj situacije hteo ponavljanja krimskih događaja i bio dosta inspirisan ovimi događajami, hteo činiti samostalno nešto u ovom pravcu, ali ne bila ovoj situaciji kao bila na Krimu i zato, nažalost, na moj pogled, Donbas je danas nije deo Rusije, a i danas nalazi u kontekstu, u situaciji nepriznanih zemalja, Donetske i Luganske narodne republice. U stvari, to su bili prvi potpuno suvereni koraki ruske spoljne politike nakon raspada Sovjetskog saveza. I to su bili prvi koraki po ujedinjenju izgubljenoj pre 27 godina pre teritoriji.
Takođe, na primer, i operacija Rusije u Siriji u septembru 2015. godine, to je bio faktično prvi primerak regulisanja međunarodnog krizisa bez razrešenja Vašingtona za poslednji 30 godina. I Rusija samo, ja mislim, u septembru 2015. godine, kad su došli ruska vojska u Siriju, Rusija promenula ovu situaciju kada je sad Amerika pravila monopolarni mir. Nema više monopolarnog sveta od septembra 2015. godine. I danas, kada Vladimir Putin rekao svoju zvanično poslanje za državnu dumu, a takođe za svih, i rekao šta Rusija ima novo oružje, to je samo odgovor za situaciju u Siriji. Da bi ne bila želja više Vašingtona, ne bilo iskušenje napraviti svoju vojsku protiv Bašara Asada i iskoristiti trenutnu situaciju kada u Rusiji izbori i Rusija mora da reši svoje neke ekonomske i političke probleme, što bi ne bilo iskušenja u to vreme napraviti vojsku protiv Bašara Asada. I zato Vladimir Putin rekao što ovo moderno rusko oružje, ona može biti iskorišćena ne samo u slučaju opasnosti pretnji Rusiji, a takođe u slučaju opasnosti svih saveznika Rusije. I u Siriji u tom čistu. Naravno, u Rusiji postoje ogromna nostalgija po Sovjetskom savezu i ovim izgubljenim teritorijom. I kada Vladimir Putin rekao u svom intervju pre nekoliko dana što on što veoma žao što je bio raspad Sovjetskog saveza i on bi hteo to predvratiti. Da sprečite da on u ovom kontekstu 100% ljudi koji su živi u današnjoj Rusiji odgovora ovaj kontekst, ova pozicija Vladimira Putina. Takođe, to je situacija predizborna, znate šta u Rusiji 18. marta će biti održane predsjedničke izbore. I ja znam puno ljudi, puno naših građana, ko ima dosta opozicioni nastroj protiv današnje ekonomske situacije, nisu baš dobre u Rusiji, ali ko hoće da glasate za Vladimira Putina samo zbog toga što on napravio opet Krim ruskim. Samo zbog toga. Situacija blagodarnosti. Ja dobro osjećam i sabici i događaje na Donbasu, gdje je, na moj pogled, u ovu godinu, ovoj godini, može biti opet novi rat i Zapad napravi sve mogućnosti da bi Rusija bila zvaničnim učesnikom ovog novog rata. Minski sporazum koji postoje poslednje 3 godine, on ima veliku rol, veliku ulogu u kontekstu mira na Donbasu i na današnji dan to je samo jedinstven put za stabilnost, za mir na Donbasu. Ali mi vidimo što Amerika sad napravio svoje oružje zvanično Kijevu, Javelin kompleksi i novi zakoni Kijeva koji su sasvim drugačije ovu situaciju
толкуют. Тумачу. Тумачу, да, ову ситуацию. Сва оба... Ова позиция Киева е тешка за мир, и я мыслим, что Киев направил новый рад на Балкане. Что се тиче санкций? Русские санкции, я мыслим, западные санкции против России, то есть ситуация не за несколько годин, то есть ситуация за на пуно година још напред, а вероятно и за увек. Каде у 1974. Године Америка направила исправку закона Джексона Веника против Советског Завеса, то је било више од 40 година пре. Советски Савез не постоји од 1991. године. А исправка закона Джексона Веника ради и данас. Зашто? И због тога я мислим, шта се тиче ових санкција, такође ове санкције ће бити на дуго време и неки руски производжачи имају одлични шансе за своју производњу због тога. Например, једна историја, мој пријатељ који на крају прошле године стао губернатором Орловске области од комунистичке странке Андреј Кличков, он је рекао једен пут да иде на село ка једном фермеру и мисли шта ће бити сад. Као и увек, као пре 100 година, све ће бити сиромашно, пуна проблема, нема добрих путова, ништа нема, треба свуда помоћ и тако дале. И он иде ка овом фермеру, види одлично нову зграду, поред зграде 8 джипа Land Rovera, уђе у ову зграду и после сасната с овом фермером, овој фермер каже што, извините, товарищ губернатор, я морам да летим данас за Москву своим хеликоптером, немам више времена за разговор са вама. То је реальна ситуација у данашњој руској полјопривреди. Након увода санкција против Русији, руска полјопривреда има одличан раст и као, например, српска полјопривреда. Кад ја идем у неку Рязанску област и видим у сасвим обичној малој продавнице златиборски прошут, шабачку млекару, кајмак и српски јабуке, то значи што они свуда у Русији да има и то значи што то је одличан бизнес за српску производу. Такође и за нас. Наравно, подмосковна моцарела има неки другачији укус за разлику од тосканске моцареле. Али треба мало зачекати, вероватно и наше производње ће бити још боље за неколико време. Шта се тиће Балкана? Нажалост, ја мислим, Балкан је нови плац, полигон борби, рунди, нове рунди овог хладног рата између Русији и Запада. Европски савез још у децембру прошле године рекао ову нову концепцију, такозвани Балкан 2025, кад вероватно има перспектива за неколико балканских земалей, я мислим, что это глупость, и то есть совсем неправда. Никогда Сербия у данашним границами не ће бити у Европском Савезу, и никогда Европа не прихвата Сербию као равноправный партнер и равноправный член у Европском Савезу. Шта се тиће Русије? Пуно пута чув сам претензии, и вероятно праведни претензии ка Русији, шта Русија нема стратегију, нема јавну стратегију за Балкан. И вероятно то је истина.
Rusija nema javni strategiju. Ali danas šta vidimo? To je pitanje samo za promociju ovoj strategiji. Srbija je glavni ruski saveznik u Evropi danas. Srbija je jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije protiv Rusije. Srbija je učesnik svih vojnih i ekonomskih evrazijskih saveza. Danas kao posmatrač. Da, posmatrač u parlamentarnoj skupštini organizacije odgovora za kolektivnu bezbednost. I naravno, Rusija vidi Srbiju kao centar za energetsku saradnju na Balkanima. Ja dobro znam situaciju vezanu sa Južnim tokom. Pre nekoliko godina, kad ovaj Južni tok gradili za Bugarsku i na kraju tri američkih senatora na čelu sa Johnom McCainom sletili su u Sofiju, videli se u nedelju sa predsjednikom Bugarskoj i predsjednik nakon ovog sastanka za 3 sata na fonu ovih američkih senatora rekao zvanično što Bugarska odustaje od projekta Južni tok. To je sve bilo pre 3 godine, u 2014. godini. Danas Rusija gradi Turski tok zajedno sa Turskoj i ima danas ima prva linija ovog gazoprovoda, ali ova linija ona ide samo na potrebe ekonomike Turske. Će biti i druga linija za Evropu, za Balkan. Ona mora da ide u evropsku deo Turske i odavde ja ne verujem što Bugarska bude učestnikom ovog projekta, verovatno ide za Grčku, a iz Grčke gde? Ili za Makedoniju, ali u Makedoniju znate sad nova situacija. Zoran Zaev je toj čovjek koji došao na vlast, ja mislim, nakon državnog udara. To je bio, nije sasvim javni državni udar, ali kada je bio situacija sa naznačenjem predsjednika Skupštine Makedonije, to je bila sasvim komedija. Bili puno grešaka u proceduri izbranja ovog čovjeka. Od 15. marta Makedonija od 15. marta Makedonija uvodi vize sa Rusijom. Pre toga, od 15. marta Makedonija prekinula slobodni ulaz građan Rusije u svoju zemlju. Pre toga mi mogli slobodno da idem za Makedoniju, također kao za Srbiju, za Crnagoru, ali to je prvi primjerak nove politike Zorana Zaeva u kontekstu Rusije. Kad Oleg Александрович, možno потише, правда, очень неудобно говорить, спасибо. Kad Rusija, razumem, na primjer, novu vladu Ukrajine, kad Ukrajina, Porošenko, on misli što Rusija to je agresor, on kaže što Rusija to je glavni neprijatelj Kijeva i tako dalje, i zbog toga od 2015. godine mi ne možemo, na Rusiji imamo ne lične karte, a dva vrste pasoša, unutrašnji pasoš i međunarodni pasoš. I mi ne možemo, kao je bilo pre, da idemo na Ukrajinu sad po unutrašnjim pasošu. Pa dobro, to je pitanje Ukrajine koja sad nije baš prijatelj za nama. Ali što mi, gde mi smo imali konflikt sa Makedonijom? Sa čim to vezano? Ko će biti sljedeći? Danas Makedonija prekinula slobodni ulaz
za građan Rusije. Sutra kod Crna Gora. Crna Gora izgubi svih svojih ruskih turista i izgubi svu svoju ekonomiku vezanu sa turizmom. A ko još? Da, pre toga, pre nekoliko godina Hrvatska takođe imala slobodni ulaz za građan Rusije, danas nije. I to je dobar primerak takođe za zapadnu politiku. Šta je rekao američki ambasador i predstavnik EU, to pravi nova vlada Makedonije. Ja mislim u ovoj godini neće biti više Makedonije, bit će ali nova Makedonija zbog ulaska Makedonije u NATO pakt ili Severna Makedonija, šta bi Grčka kako se kaže, potvrdila ovaj ulazak. Šta se tiče Srbije? Nažalost, ja mislim šta u stvari nema izbora ko može napraviti bolji predlog, bolju ponudu za Srbiju. Evropska unija ili Rusija. Srbija ima samo jedan izbor. To je sačuvanje današnjeg mira sa svima problemama koji su danas postoje. Ali destabilizacija u toj moment kad će biti borba tu u Srbiji, borba protiv realizacije nekaj, kako se kaže, očiridnoj sljedeći zapadne inicijative. I u ovom kontekstu ja mislim da je verovatan takođe i ukrajinski scenarij za Srbiju. Naprimjer, kad gospodinu Vučiću neki ljudi sa zapada rekao šta ti moraš da shvataš Kosovo kao nezavisnu državu i moraš da promeniš konstituciju zbog toga, a gospodin Vučić, kako i mi svi, razume što to je nemoguće i to će biti za svih za tragedije. I verovatno, ako će biti referendum, da li vi priznajete Kosovo kao nezavisnu državu ili ne, 80% reci ne. A Zapad, mislim, neće da začeka ovoj situaciji. I ako će biti ovo politika kompromisa, korak po koraku, ali u svakom slučaju će biti kraj. I ne samo za Vučića, za svakog srpsku politika u svakoj situaciji verovatno će biti na kraju neko pitanje kad ona odgovara ne. I u ovoj situaciji, kako je bila i u kontekstu Viktora Vinokovića u 2013. godine, radi novi scenarij. Ja ne znam gde, u Sandžaku, u Novi Pazar, u Preševu, u Bujanovcu, građanski konflikt i nešto novo. Posle toga i 5. oktobar novi, verovatno takođe, i nešto slično sa građanskim udarom. Ja hteo bih da bi ovaj scenarij ne bi bio realizovan. Ali, nažalost, sad je dosta u trenutni moment situacija teška, ni samo u Srbiji, ni samo u Rusiji, ni samo u Evropi, gde u mnogih zemalja mnogi različni politički partije pokušava da dođe na vlast. U svom svetu je teška situacija. I zbog toga ova godina je dosta problematično zbog ponavljanja novog rata na Donbasu. Naprimjer, u Rusiji će biti u junu čempionat, svetski čempionat, futbolski čempionat. Pre toga će biti 2-3 meseca kad nova vlast nakon izborov formira vladu. Predsednik formira novu vladu, novu administraciju. To je, znate, vreme kad niko ništa ne radi. I niko ne odgovara za ništa, zato što vreme svi
misli gde će biti nova dužnost. To je najbolje vreme za konfrontaciju, to je najbolje vreme za novu provokaciju i u ovoj situaciji sve je moguće. Isto je situacija i tu. Nažalost, mi možemo samo da kako se kaže, atinuti vreme. Da odugovačimo. Da? Da odugovačimo vreme ovog konflikta. Ali svakako, nažalost, verovatno poslednji korak, poslednji zahtev, ne znamo dakle, iz Vašingtona, iz Berlina, iz Brisela, na koji svaki srpski politik kaže ne, ja ne mogu to da uradim. I u ovoj situaciji će biti nova runda nekog konflikta i tu. Verujem šta, hoću da verujem šta to će biti ni danas, a negde još sa nekoliko vremena. Ali, nažalost, ova situacija danas je dosta teška svuda i to je naša Srbiju, hvala gospodine Stevane Gajić, danas vi dali me odličnu formulu. Danas Srbija ima samo jednu alternativu, to će biti Južni Kaliningrad kao neki anklav u okruženju NATO, anklav vezani sa Rusijom, naravno. Ali to će biti Kijev na Dunavu. Gde će biti sve što je bilo u Kijevu u 2014. godini. Samo to je alternativa. A ni to što sutra Srbija ide u Evropsku uniju za 5, za 7 godina, ali ide u neku Evrazijsku uniju. Neće biti Srbija, nažalost, ni u Evropskoj uniji, današnji Evropskoj uniji, neće biti i u današnji Evrazijskoj uniji. A šta se tiče situacije u Evropi, naš fond za progresivnu politiku pravio veliki ekspertni monitoring poslednjih parlamentarnih izborov u Nemčkoj, koji će biti održane u septembru prošle godine. I imali smo odlične kontakte i sa desnicej, i sa levicej u Nemačkoj i u Austriji. I sad, 4. marta, bili su održane parlamentarne izbore u Italiji. Moji kolegi također su bili tamo prisutni. Brzo ništa neće biti urađeno u Evropi. Ovaj proces promen treba začekati, ja ne znam koliko, 5 godina, 10 godina, kad Angela Merkel, na primjer, danas formira svoju vlast i ostaje još na 5 godina kanclerom Nemačke, naravno njegov biračka tela, njegov elektorat, desničarski, konzervativni, hrišćanski elektorat, on ide još desno, gde nalazi se alternativa za Nemačku, AfD. I treba začekati još nekoliko godina kad AfD uzmi svi ovaj elektorat i bit će prva stranka u Nemačkoj. Mislim, to je realno za 5 godina. Također i u Austriji slične situacije, također i u Italiji slične situacije, ali ova evropska elita koja se dosta vezana, ja znam to na svojoj praktike, dosta vezana sa Zapadom i u Nemačkoj i u Italiji i u Austriji i u drugih zemalja i nažalost neki ljudi i u Srbiji, ova elita neće odustaje od svog političkog života i će biti traja borba. Ako ima neke pitanje, da, molim. Hvala.
će Rusija da vodi... Zinjam, recite vaše ime. Aleksandar. Dokle će Rusija da vodi reakcijnu politiku? Znači, pošto sve što radi je reakcijno poslednjih dugo vremena, ne kažem od 4-6. Hvala na pitanju. Ja mislim šta Rusija svu svoju politiku, to je naša, ne znam, to je dobro ili to je loše, je naša tradicija praviti politiku kao reakciju. Istočna Evropa stala deom, socijalističkim deom Rusije, nakon reakcije Rusije na agresiju Nemačke u 1941. godine. To je bila reakcija. Afganistan, 1979. godine, to je bio isto reakcija na britansku i američku politiku u Afganistanu. Može još da sad pronađemo puno drugih primjera. Ja slažem se sa vama što Rusiji nedostaje svoje javne strategije. A više od toga, Vladimir Putin, zato što on je u prošlom svom životu nije bio radnik na fabrike, nije bio književnik, nije bio novinar, bio obavještajac. On kao obavještajac ima psihologiju obavještajca, a u ovoj psihologiji obavještajca ti ne moraš da kažeš šta ti radiš sutra i prekosutra. I nažalost, na moj pogled, nažalost, zbog toga Rusija ima ovu obaveštajnu politiku. Mi ne kažemo šta mi radimo sutra i prekosutra. Ja nadam se šta mi imamo neku top secret strategiju i verovatno mi da imamo, ali ja ne znam zbog toga ništa. Akcija je bila za vreme Krimskog rata, da je bila akcija Rusije, da nije bila reakcija, je bila sredinom 19. veka za vreme Krimskog rata. Da, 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 znači, to je sve reakcija. Znači, skoro 20 godina reaktivno. Ali znate, kad mi imali u Rusiji sa kolegama nedavno jednu diskusiju zbog toga zašto Rusija nema takvoj nekoj moći kao Amerika, kao Britanija. Znate, i neki čovjek rekao što, znate, to nije baš naša tehnologija. To je američka tehnologija i ne možemo da ispratimo ovu tehnologiju potpuno. Znate, u sovjetsko vreme, od 20. godina, mi imali najefikasniju tehnologiju meke moći. I zvala se ova tehnologija Komintern. I svi, svet, sva Evropa bila potpuna pod ovoj tehnologiji. Zato što komunistički internacional radi svuda, u svih zemalja. I najglavnije, to je bila tehnologija ne za pare, to je bila ideologija za glavu, za ideju. A i zato pitanje neke moći u današnjoj Rusiji potpuno vezana sa javne ideologije Rusije koje javno nema. Danas. Ni za Rusiju, ni za svoj narod, ni za svet. U vreme imperije mi imali ovu ideologiju pravoslavije, samodržavije, narodnosti. Grafu Varov. U sovjetsko vreme mi imali drugačiju ideologiju, komunizmu. Mi branili komunističke vrednosti pa svom svetu. To je bio razumna za svih, za svakog čovjeka u svakoj zemlji. A danas, nažalost, mi još nemamo ovu sformuliranu ideologiju šta mi branimo danas. Mi branimo multipolarni svijet, mi branimo vjerovatno mogućnost za svakog čovjeka, za svakog zemlju, za svaku zemlju biti posebnim, biti slobodnim. Ako tvoje vrednosti vezane sa hrišćanstvom ili s islamom, ali svakako sa tradicijom, to ti možeš da ne,
kako se kaže, da ceniš, da pratiš svoje vrednosti, uprkos svima u tvom okruženju. I ne može biti takva situacija kad neki gej ide sa svojim tablicom šta on gej i svi drugi mora da ništa ne kažu zbog toga što šta bi ne bilo situacije kad, ne daj Bože, neki čovjek rekao nešto protiv. Znate, mi imamo u Rusiji svi, i također i geji, ali ne može manjina diktovati većini šta ona mora da radi. U današnjoj Evropi manjina diktira većini šta ona mora da radi. U situaciji sa migrantima, u situaciji sa LGBT, u situaciji sa crkvijom i tako dalje. A većina ljudi, većina stanovnika Italije koji su heteroseksuali, koji su svaku nedelju ide u svoju rimokatoličku crkvu, koji su imaju porodicu i porodične vrednosti, oni možu samo da glasi za Liga Nord ili za Forza Italia ili za Fratelli Italia i ništa više. Da? Također i u Nemačkoj, kad ovi ljudi možu samo da sedi kod kući i jedan put u 5 godina da ide na biračko mesto da glasa za neku drugu alternativu. I Rusija brani ove vrednosti što ti možeš da, ako si većina, ti možeš da otvoreno kažeš što da izvinite. Ne treba da ništa zvanično, javno praviti protiv moje vjere. I zato, na primjer, u Rusiji ima zakon, kako se kažem, kažem o drugom zakonu, ab oskrbljenje čust vjerujućih. Ja nadam se da svi to... Da, samo zbog toga što to je pitanje, verovatno, ja ne znam, nisam specijalist u demokratiji, ali verovatno to je prava demokratija. Kad ti koji pripadaš ka većini, možeš da otvoreno kažeš da ne treba da diktira me šta ja mogu da radim. Ti možeš biti manjina, nema problema, ali ne treba da diktiraš me šta ja moram da radim. Još neke pitanje? Evo što vam se pozdravim u reči s tome Bodenko, ja sam Milo Stanković. Evo, govorili ste o nekim pitanjima koje se odnose na crkvu. Zanima, kako je vaš odgovor, kako mi sad mislimo o tome, bude potpuno novih zakonodavnih izmena koje su u Rusiji, a kojima se pretenda status pravoslavnih vernika koji pripadaju pravoslavnoj crkvi koja se faktički nalazi pod ingerencijom moskovskih patrijaršija. Dakle, najveći broj pravoslavnih vernika u Ukrajini upravo pripada Moskovskoj patrijarši, odnosno Ukrajinskoj crkvi koja se nalazi u sastavu Moskovskih patrijarši. Ukrajinske vlasti su donele, odnosno u proceduri je donošenje, odnosno izmena postojećeg zakona, ako se ne varam, o slobodi savesti i veroispovesti na srpski jezik, kojima se de facto ukrajinska država značajno meša u pitanja kako povodom toga koji će biti postavljeni državni gospodarnici, da li nas je vlasnost civilnih vlasti Ukrajine. To ograničavanja slobode savesti i veroispovesti od samih ruskih, odnosno ukrajinskih i ruskih građana koji se osjećaju pravoslavnim vernicima, a nalaze se u sastavu moskovskih patrijarhije. Dakle, ta crkva i ti vernici bit će flagrantno diskriminisani. Hvala. Da, upravo, na primjer, u Lvovu pre jedan mjesec jedna ruska crkva Moskovske patrijarhije bio, kako skaj, sažena, spaljena.
od strane ukrajinskih nacionalista. I danas to je pitanje, versko pitanje u Ukrajini je dosta aktuelno. Šta se tiče pozicije države, zvanično država Rusije, oddeljena posebno od crkve, ali znate, ja mislim što Ruska pravoslavna crkva, Moskovskog patrijarhata, misli što ona može da izgubi u samoj lošoj situaciji, izgubi svih svojih vernika na Ukrajini, ako ona nešto da uradi rijeska. Kako je? Iznenada. Da, da. I zbog toga u nekim situaciji, ja znam ove situacije, kad neki ruski političare zove se crkvu i kažu u ovoj situaciji nešto da radite. Ne možete da sidete bez nikakve reakcije. Ali crkva, to je crkva, to je posebna organizacija, posebni institut i zbog toga što crkva ima istoriju malo duže nego današnja Nova Rusija, ona misli što verovatno bolje sad sahraniti ovi, sačuvati ovi svi prihodi koji postoje na Ukrajini, a ništa ne radite protiv ove situacije. Ja ne znam ko je u ovoj situaciji prav, ko je kriv. To je crkva i kao posebni institut, ona, mislim, mora da pravi svoju politiku. Dobro večer, dobro je Dušan Rakitić, docent na fakultetu. Ja sam da vas pitam, Srbija sada u vezi sa Kosovom ima jednu specifičnu situaciju u pogledu međunarodne argumentacije, međunarodne politici. Zato što se pojavio problem kako razlikovati situaciju u Kosovo i Metohije s jedne strane i situacije kao što su Južna Osetija, Abhazija, pa sad neka i kako da, a rečno zato što Rusija je tako podržala pravo Srbije na Kosovo. Onda se Srbiji kaže, a da, ali pogledajte šta radi Rusija. I to je jedno. I drugo, meni se čini da Kosovo u odnosu na Krim da postoji jedan dobar argument, a to je da su granice Kosova utvrđene u komunizmu, u jednom totalitarnom režimu, na silu i da su bile unutrašnje. Dakle, to je isto argument koji Rusija ističe u vezi sa Krimom ili je čisto etnički. Eto. Hvala. A pre 10 godina, negde tako, sad je pretnja nacionalne bezbednosti Republike Poljske, a pre 10 godina ja sam bio puno puta gostem u Republike Poljske i bio ekonomski forum u Krinici, istočnoevropski, i na ovom forumu bio čovjek koji u to vreme radio pomoćnikom, ne znam, pomoćnikom zamenika državnog sekretara Amerike, Daniel Krik. I ja dobro pamtim kad Daniel Krik rekao u Poljskoj na ovom forumu što mi da ne možemo da pravimo paralel između situacije na Kosovo i u nekih drugih zemalja. To je sasvim posebna priča. Danas, kad mi imamo situaciju na Krimu i kad neke ljudi pitaju šta, a zašto Rusija ne priznaje Kosovo, a Rusija da pravi politiku ujedinjenja na Krimu. Gde je tu istina? I ja kažem, Krim, to je sasvim posebna priča. I mi ne možemo to da pravimo paralel ni sa Kosovo, ni sa turskim Kiprom, ni sa Transnistriji, ni sa Kiprom. To je sasvim posebna priča. Zato što ako znate istoriju, Krim uvek 300 godina bio deo Rusije, bio najbitnim sa vojnim
pozicije s idejom Rusije. I to je neka naša tradicija kad mi ujedinjajemo se sa Krimom. U našoj istoriji to je bilo, mislim, 4 ili 5 putova. I to je bio neka nova runda ove tradicije. Šta se tiče Kosova? Naravno, pamtite kad ruski ambasador Aleksandar Kanuzin tu u Beogradu pre nekoliko godina odgovarajući na pitanja vezano sa Kosovo, rekao što pa mi ne možemo biti više Srba od Srba. Sa jedne strane, verovatno. Sa druge strane, znate, kad Amerikanci mogu biti više Albanca od Albanca, više Hrvata od Hrvata, više Kosovara od Kosovara u to vreme. A zašto mi ne možemo biti više Srba od Srba? A zašto Rusija mora da prizna Kosovo kao nezavisnu državu u tom slučaju, ako ne daj Bože, će biti neki faktički sporazum o priznanju nezavisnosti Kosova u Srbiji? To nije samo pitanje za Srbiju danas. Danas to je međunarodno pitanje. Španija, Rumunija, Slovakija, Kipar u Evropi, Rusija, Kina, Indija, Brazilija. To je međunarodno pitanje za priznanje Kosova. Ako mi idemo u hvasti. Kak? Da, ako mi idem za ove situacije, za politike Beograda, to je jedna stvar. A ako to ni samo politika solidarnosti. Politika solidarnosti to je bila u 1999. godini. Politika solidarnosti to je bila pre 10 godina u 2008. godini. Kad bio u 17. februara priznanje nezavisnosti Kosova. To, u to vreme to je bila politika solidarnosti. A danas to nije više politika solidarnosti. To je više od politike solidarnosti. Sa jedne strane to je politika solidarnosti, a sa druge strane to je i naša politika također. Naša posebna suverena politika prema Kosovu. I ja mislim što Rusija nikada ne priznaje Kosovo kao nezavisnu državu. To je nemoguće. A nadam se što i Srbije također. Može malo jače. Šta se tiče Turske, vi znate, Turska to je dugogodišnji prijatelj Rusije. Mi imali 17 ratova sa Turskom. Onda imamo odličnu dugogodišnju tradiciju prijateljstva. I danas, zbog toga, ja mislim, naravno, Turska je partner Rusije. I to je partner u situaciji kad kako se kaže, ni prijatelj mog ni prijatelja je moj prijatelj. Samo zbog toga Turska je prijatelj Rusije. Zbog toga što i ne samo Turska, Erdogan u novoj situaciji. Kada je bio državni udar, vojni udar u Turskoj, ja znam što bio neka uloga Rusije u sačuvanju Erdogana na vlasti. A znate šta kad Erdogan u ovoj situaciji, to je bilo neko pre, ne pamtim, pre 2-3 godine, da? Pre 2 godine to je bilo. I kad Erdogan hteo letiti svom avionom u Berlin,
Nemačka vlada rekao ne, to nije moguće. I Erdogan to sve to pamti. Dok Erdogan će biti na vlasti u Turskoj, će biti dobre odnose između Turske i Rusije samo zbog toga što neprijatelj mog neprijatelja moj prijatelj. Samo zbog toga što Erdogan i Erdoganova vlast danas, to je zvanični neprijatelj za Washington, za Brisel, za Berlin. Zbog toga ja nadam se da Erdogan će biti još dugo godina na vlasti. I mi napravit ćemo i prvu i drugu liniju južnog toka i treću liniju i napravit ćemo sad atomnu energetiku u Turskoj. Imamo puno projekata. Ali moramo da razumemo prirodu ovog prijateljstva. Otvoreno kažem. Da li postoji šansa da se poprave rusko-poljski odnosi pored velikog uticaja katoličke crkve? Mislim da ne. I katolička crkva nema takve političke uloge u ovom okviru. Danas Poljska je pionir borbi protiv Rusije od strane Vašingtona. Moj prijatelj Mateusz Piskorski, koji je politikolog i poznati političar u Poljskoj, on sad sedi 2 godine u zatvoru u Poljskoj, bez nikakvih dokaza. I samo zbog toga što verovatno on je špijun Rusije, Kine i Irana. Znate, to je bilo u 37. godini u Rusiji kod tovariša Stalina, kad neki ljudi mogli bi biti paralelno špioni 12 država. Danas to je današnja Poljska. To je vezano sa novim timom koji je na čelu Poljske, nacionalistički tim i predsjednik Duda i Jaroslav Kaczynski, koji mislim malo poludio poslije smrti njegovog brata u Smolensku na ovom avionu, oni zaista, kako se kaže, animals rusofobia, животные русофобы. Нет, ну животные это по-сербски по-другому звучит. Животные русофобы, да? Животные русофобы. И док ови люди су налази на власти, нече бити ништа добро са Русием. Они су прави све шта би избаците неки могућности сарадња Европе са Русием. Treba začekati. Ja moram da začekam još 2,5 godine dok ne mogu da idem u Evropsku uniju, samo zbog Poljske. To je moj primjerek. Gospodin Miša. Hvala vam, pre svega... Izvinite, moj srpski jezik, ja pričam sa greškama. Srbije je prošla nekde, čini mi se, na tom nekom novom fonu.
I druga stvar, apropo te ruske generalne strategije, javne ili tajne, ono što ljudi vidi ovde i ruske ikono vas da dokumentarišete, Rusija je bila različite načine prisutna i da kažem nadmetala se recimo sa zapadnim silama ovaj, u Crnoj Gori, u Bugarskoj, a čak ne vidiš u Makedoniji ovaj, u smislu manje možda nekoga prezemlja, ali suštinski je vrlo bitno, kao što svi znamo, Makedonija smenjen Grujevski zbog NATO-a i zbog ulaska predstavlja Kineza, a i Rusa nekoga čiste investicije. Da li možete da tumačite to zapravo kao seriju vrlo neugodnih rezultata na ovom prostoru, gde Rusija možda mogla više dobra? Hvala vam za A, šta se tiče islama, znate, ja, žao mi je što Rusija ne iskoristila na današnji dan svoj neverovatan kapacitet hrišćansko-islamskog prijateljstva. Mi imamo dugo vekovu tradiciju zajedničkog života na jednoj zemlji u mirno, u miru muslimana i pravoslavnih ljudi. To je bilo i pre revolucije, to je bilo i posle revolucije, na primjer kad bili su u 20. 30. godinah na Kaukazu sovjetski šariatski sudi, sovjetski šariatski sud. U vreme Sovjetskog Saveza u Buhari, današnji Uzbekistan, radio jedinstveno jedno medrese u sovjetsko vreme i svi, sva današnja islamska elita Rusije završila ovo medrese. Ja lično znam jednog vrlo uticajnog ruskog političara koji se zove Ramzan Kadirov, koji se nalazi na čelu Čečenske Republike. I ako bi, ja puno puta mislio što, ako bi Ramzan Kadirov, ali Yunus Bekijev Kurov koji je na čelu Ingušetije, ali još puno naših ruskih islamskih lidera, došli bi su na Balkani, došli bi su na Kosovo, došli bi su u Bosnu i svojim primerom pokazali što ko, kako se kaže Ramzan Kadirov, ko je više stronnik ko je više pristalac Vladimira Putina nego ja. I oni bih pokazali dobar primjer za za Balkane. Kako je može šta nije baš islam je neprijatelj. Ne, sasvim ne. I mi živimo tako, znate, ne znam, šala, vic ili neka istina. Ramzan Kadirov rekao što jedan put, volim, kako on kaže, što on voli ponekad da ide u neki grad u Čečenske republice inkognita. Na običnoj mašini sa nekaj, kako se kaže, kapom na glavi. Jedan put ide u jednom gradu i vidi šta žena jedna, mlada žena, ide tamo, a tamo islam, stvarno islamska tradicija, i ide bez kapu. Ne, samo bez kapu. I on pored nej na auto ovom ide i kaže kroz prozor izveni, a zašto ti nisa kapom na glavi? A ona rekla šta da nešto da rekla, da idi bre. I onda on pita nju, a ako Ramzan Kadirov kaže da moraš da imaš kapu na glavi, ti uzmiš kapu? Ona rekla, znaš, ako Ramzan Kadirov kaže, ti uzmiš kapu. I da, to je današnja Čečnja,
za Ruski Кавказ то е нормално, то е кавказски традиции и мы уважаем ове традиции, такође као и наши браћа уважава наши традиции, православни традиции. Пуна пута је била да покушали направити неки građanski konflikt i pre nekoliko nedelja bio neka nova provokacija u Derbentu, u drevnjem starom gradu u Dagestanu, gde je neki lud momak ubio pored Ruske pravoslavne crkve 5 ljudi i verovatno, to je mogla bi bila biti neki izazov za građanski konflikt. Ali svi mi to razumemo, i pravoslavni, i muslimani, što mi ne možemo da idemo jedni protiv drugih. Mi smo jedna država, mi smo svi Rusi, i kao građani, i kao osjećam sebe Rusi svuda i kad ideš u Evropu i Dagestanac i Čečenac i Tatarin, svi su oni Rusi. Niko ne gleda što oni pripada ka nekej drugoj etničkoj grupi. A šta se tiče Crne Gore, Makedonije i tako dalje, znate, 15. aprila će biti održan predsjednički zbor Crne Gore, ja mislim što Milo Đukanović opet će biti povratak na vlast. Danas Milo Đukanović ima puno novaca od njegova verovatno Švarca i narkotrafika da predloži puno para za svih opozicionih lidera, da bi ne bi bio jedan opozicionni lider koji bi išao protiv da. I zato mi danas vidimo šta koliko, ja ne znam, 6, 7, 8 svi mali opozicijalne stranke Crne Gore koje imaju 2% podrške, 3% podrške, oni rekaju, od nas će biti neki novi kandidat na vlast. Naravno, to je bitno za Đukanovića, što bi on sačuvao svoju vlast, i to je jedna od najboljih grešaka ruske politike koja je bila na Balkanima. To je bila, kako se kaže, vera Milo Đukanović, da, koji je izdajnik Rusiji, i ja mislim što neće biti ništa dobro u Crna Gore, dok Crna Gora neće biti, opet neće vratiti prijateljske odnose sa Rusijom. Ja, izvinite, vi htjeli nešto da kažete? Ne? Predam. Bugarski. Ne mogu da ništa da kažem zbog bugarski. Znate, a to je jedna država u 20. veku koja je u dvuh svjetskih ratah ratovala sa ratovala i sa jedne i sa druge strane. Samo jedna država u svijetu. U Prvom svjetskom ratu ona ratovala zajedno sa Antantom, onda sa Nemačkom. U Drugom svjetskom ratu ona ratovala zajedno sa Nemačkom i na kraju zajedno sa Sovjetskim savezom. To je samo jedna država koja je ratovala i sa jedne i sa druge strane. Ja ništa ne mogu da kažem zbog toga. Ili ovog puta bila puštena iz luče da ratovala sa obe strane, da ne bude uporženo. Znate, jedan moj dobar bugarski prijatelj, kada je pitao ga, a zašto vaša politika takva? On je rekao, a šta vi očete? Kad vi su imali snagu, mi bili zajedno sa vama, a sad Amerika ima snagu. Šta vi očete? Mi zajedno sa Amerike. Kad vi opet imate snagu, mi opet će bitimo zajedno sa vama. Nagrađuje se oklevačka i izdajnička politika. Ništa ne mogu da kažem.
Hvala lepo, hvala za vaše vreme i nadam se da bilo malo interesantno.